Možemo da kažemo da nastavljamo u istom duhu. Igre bez granica po tradiciji dokazuju da zaista nema granica. E tako će biti u četvrtak na igrama bez granica za decu sa smetnjama u razvoju bez roditeljskog staranja. Ove godine manifestacija obeležava i lep jubilej 15 godina postojanja. Sa nama ovoga jutra Marija Petrović-Vujinović ispred organizacije Mali veliki ljudi koji organizator igara bez granica. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Jesu svi spremni za četvrtak? Spremni. Sitne neke pripreme, ali generalno najvažnije je spremno. Pa naravno. Koje discipline ćemo sve moći da vidimo? Igre su pripremljene deci sa smetnjama u razvoju i to je nešto što je najbitnije i što krasi, da kažem, igre bez granica za decu sa smetnjama u razvoju. Jer naš cilj jeste da napravimo igre gde deca sa smetnjama u razvoju i invalidskim kolicima mogu da učestvuju u tim igrama, da mogu da se takmiče, da mogu da pokažu ono što mogu, a mogu zaista jako puno toga i da uživaju taj dan. Rekli smo, svi su spremni, dakle, discipline, koliko će postati, da kažemo, tih disciplina koje su prilagođene deci sa smetnjama u razvoju? Spremni su, ja se izvinjavam da se nadovežem, medalje su stigle, pekar je stigao, poklone smo juče spremili za svu decu, bit će preko 100 ove dece i 150 ukupno učesnika, bit će 4 takmičarske igre u kojima će se deca takmičati, čak imamo i jednu za vaspitače koje dovode decu iz svojih domova, tako da svi smo uključeni, svi su uključeni u samu manifestaciju i osim igara koje ste spomenuli, o kojima sad pričamo, nisu samo deo igara bez granica. Tu je spektakl, tu je, s obzirom da je 15. godina, ako što ste najavili, počet će sa ispaljivanjem konfeta, sa puštanjem balona, sa otvaranjem dečijeg šampanjca, gde ćemo napraviti taj mali, da kažem, uvodni deo gde ćemo proslaviti jubilej 15. rođendan igara bez granica i u pauzama, ono što se mi negde trudimo da igre bez granica imaju taj drugi deo, a to je taj zabavnik deo gde će se deca družiti sa klovnom, sa mađioničarem, odgledat će jednu pravu dečju predstavu i uživat će u tim, da kažem, zabavnim stvarima koje su opet, da kažem, dečije i, nažalost, deca koje žive u domovima, koje će biti naši gosti. Oni nemaju često prilike da prosto prisustvuju ni pozorišnim predstavama, ni takvim animacijama i upravo iz tog razloga to smo sve tako organizovali i zato Igre bez granica imaju takav koncept već 15 godina. I zaista dokazuju da nema granice. Evo dok mi razgovaramo, gledamo naravno i snimke sa prethodnih igara bez granica. Sve nas to očekuju u četvrtak na Zemunskom keju. Koliko sat? Igre bez granica počinju u 9 časova, tada je otvaranje i traju do nekih 4 popodne kada će biti proglašenje pobednika, kada će deca dobiti medalje. Moram reći da sva deca dobijaju medalje, jer generalno ono što negde propagiramo to jeste stara ona naša izreka, važno je naravno učestvovati. Jedina razlika je gde pobednik dobije pehar koji nosi u dom, a sva deca dobijaju poklone. Čuli smo i od goce, malo pre vreme će vas poslužiti, što je dobro. Dakle, u četvrtak bit će i lepo vreme. Kako je sarađivati sa mališanima koji su mentalno, da kažemo, nedovoljno razvijeni, koji imaju smetnje u razvoju i koliko su oni osetljivi i koliko uopšte okoline ima razumevanja za sve to? Divno je sarađivati kao i sa svakim drugim detetom. Mislim, generalno tu nema neke velike razlike. Emocije su ogromne, znate, kao generalno kad ste uopšte u grupi mališana nekih. Ono što je najbitnije, što ja volim često da kažem, najbolje da se mi spustimo na njihov nivo, da se osjećamo i mi kao deca, jer u tom trenutku i nama lepše, njih potpuno razumemo, vratimo se ono nešto što je zapravo prirodno, od čega smo mi, nažalost, sa vremenom i poslom i frka i trka svakodnevnice, nažalost, smo otišli od toga, ali kad se družite sa decom, zaista se mnogo lepše osjećate. I to jeste negde i cilj i da što češće provodimo vreme sa njima i zato i naši programi manifestacije se upravo su i napravljene u skladu sa njihovim potrebama. Upravo ste rekli da cijela organizacija Mali veliki ljudi jeste poboljšanje kvalitete življenja za ovakvu decu. Koliko zaista je igre bez granica mogu da im pomognu? Jako puno, jako puno. Cilj je naravno izvesti decu iz domova, socijalizacije, da pokažemo što mogu, druženje sa drugom decom. To su sve jako bitne stvari za njihovo odrastanje, tako da i naravno da utiču na prosto njihovo poboljšanje kvaliteta života. Ja bi se svakako zahvalila preko 160 donatora je učestvovalo u ovoj akciji. Bez njih ne bismo uspeli, svima bi se zahvalila, svakako se i vama zahvaljujem da prosto na mogućnosti da pričamo o ovome, da najavimo ovako divnu manifestaciju, što je jako važno.
koliko je kod njih razvijen takmičarski duh? Ba puno. Ali to opet zavisi od doma do doma i od vaspitača. Ja često spominjem ovaj dom iz Bele crkve. Oni su, nažalost, to su bile dva vaspitača, otišli su u penziju. Ali oni su imali takav neviđen izražen taj pobednički duh i onda to su prenosili na svoju decu. To je opravdano bio. Ba kako nije? Kako nije? I onda kad vi njih vidite, dođete, oni sa takvim nabojem uživaju i navijaju za svoju decu. I deca za njih kad oni imaju svoju igru. Tako da, naravno, to je sve onako interesantno i veselo i puno onako sreće i radosti. Takav je taj dan i to ono što i nas kao ekipu napuni nekom pozitivnom energijom i radimo onda dalje ostale stvari. Šta još radi vaša organizacija Mali veliki ljudi, dakle, sa svim tim stručnjacima koje naravno... Pa, pored toga imamo, znači, manifestacije, programi, projekte ne radimo s obzirom da upravo priča, pitanje koje ste me pitali kako raditi s decom. Raditi je tako da ne možete da prekinete. I upravo iz tog razloga mi ne radimo projekte, već radimo manifestacije koje imaju, eto, već 15 godina, ova manifestacija Sanki Damraza za 16 godina postoje, program Mala velika igra koji smo 2006. godine pokrenuli. Znači, sve su to programi koji zaista onako jako puno godina postoje i morate da imate kontinuitet radeći sa decom, to je negde i najvažnije. Ne možemo sada da kažemo, ove godine ćemo nešto raditi pa ćemo prekinuti. Prosto deca pate u tom trenutku. I to je nešto gde se mi trudimo da zaista održimo sve programe i manifestacije, bar većinu, kako bi deca imale kontinuitet, kako bi se njima na taj način, upravo to što smo rekli, ostvarili taj cilj, da poboljšamo kvalitet života ove dece koje su u domovima. A koliko oni mogu da poboljšaju naš kvalitet života? Šta možemo njih da naučimo? Najbitnije stvari, a to je da se smemo, da budemo veseli, pozitivni, da prenosimo emocije. E, to su stvari koje zaista najbolje možemo da naučimo od njih. Eh, onda sa tom parolom idemo, je li tako, u četvrtak u 9 sati. Vidimo se, družimo se sve do 16 časova na igrama Bez granica.